Dnevnik Zapadne Srbije. Potrudit ćemo se da uvek budete prvi informisani šta rade Užičani. Vesti iz Prijepolja i Priboja uvek će stizati na vreme. Imaćete Čačak na dlanu svakoga dana u 20 sati. Neće zaostajati ni Gornji Milanovac. Uvek ćemo biti gde treba. Rasterat ćemo maglu iz Požega. Neće kasniti ni novosti iz Ljiga. I sa severozapada iz Ljubovije na vreme će stizati informacije. I Ivanjičani će konačno imati svoj dnevnik. I Dragačevci će biti informisani o svemu. Nećemo preskočiti ni Bajinu Baštu. Sa srpskih lepotica Zlatara i Zlatibora, nadam se uvek će stizati samo lepe vesti. Znamo da nam verujete. Vidimo se uskoro.